Dragi naši, dobar dan. U današnjem videu vam pokazujemo kako da pripremite knedle sa čokoladom. Odnosno sličan recept smo skoro videli u praktičnoj ženi i želili smo da pripremimo knedle sa čokoladom na naš način. Evo ga video recept i nadam se da će vam se dopasti. Mi smo zadovoljni, veoma su ukusne i nešto su drugačije od uobičajenih knedli sa šljivama. Pogledajte kako da ih pripremite. Ovdje imamo 6 kuvanih krompira koji su kuvani u ljusci i još dok su vrući su oljušteni i izgnječeni. Dodajemo oko 80 g margarina. I po potrebi brašno da testo ne bude lepljivo. Evo vidjet ćete otprilike koliko smo mi stavili. Ranije smo pravili i mrsne knedle, međutim došli smo do zaključka da više nije uvek bolje i da su ovako pripremljene knedle po našem ukusu zaista ukusnije, mnogo se manje raspadaju, tako da, eto, ukoliko želite da vam sigurno uspeju knedli da budu jako ukusne, pravite ih ovako. Evo vidite kako testo izgleda, ne lepi se više za ruke. Razvaljat ćemo ovako, napravit ćemo kao jednu jufku hleba. I seći ćemo na parčiće. Ovdje imamo 200 g čokolade. Mi smo koristili čokoladu za kuvanje. A vi možete koristiti koju god želite. Možda najbolje mlečnu. Međutim, pošto se postilo kada smo mi pripremali ove knedle i čokolada je bila posna. Obavezno ovako pripremljene knedle uvaljajte u brašno, zato što je mnogo manja verovatnoća da će vam se knedle u toku kuvanja raspasti. U ovom trenutku dok pripremate knedle stavljena je voda da provri. Na šporet možete čak i dve šerpe malo dublje da stavite pune vode ukoliko ćete napraviti ovoliko knedli kao i mi. I pripremljene knedle uvaljane u brašno ćemo stavljati u kipuću vodu. Smanjujemo vatru u onom trenutku kada voda provri i tada blagim pokretima, nežnim, evo vidite sada, znači kao što sam rekla, stavili smo knedle u vodu. U trenutku kada provri ponovo voda, tada smanjujemo vatru i podižemo knedle sa dna. Kada knedle isplivaju na površinu, onda su gotove. Dok se knedle kuvaju, pripremamo prezle. Ovdje imamo 2 kesice prezli. I negde oko 100-150 ml ulja, vidjet ćete već u zavisnosti od toga kakve su vaše prezle, energičnim pokretima mešajte da vam ne bi zagorele, umerena vatra i pred negde na sredini kuvanja dodajte šećer kristal kako bi se karamelizovao šećer i kako bi bile još ukusnije knedle i malo cimeta ukoliko volite. Evo kako knedle izgledaju, ukus je odličan, probajte i javite nam vaše utiske. Puno pozdrav od Milice i Mire, prijatno!